sam završila, idemo. U osnovnoj baletskoj školi Lujo Davičo učenici od 1. do 4. razreda mogu da se upoznaju sa osnovama baleta i pokreta. Prijemni ispit za upis nove generacije biće organizovan ovog meseca, a kandidate osim fizičke spremnosti očekuje provera sklonosti ka muzici i osjećaj za nju. Prijemni će se održavati tokom juna meseca. Održat će se 10., 17. i 24. juna, to je petak sa početkom u 18 časova. Ono što je potrebno jeste da ko želi da upiše baletsku školu dođe ovde na prijemni, gledamo njihove predispozicije, da li odgovaraju za balet. Ono što je negde jako bitno u baletu jeste da je, da kažemo, 5% talenata, 95% rad. Balet je asocijacija na savršenstvo, a đaci ove škole su nam otkrili zbog čega je baš on njihov izbor. Pisala sam se zato što volim i gledam balerine kako igraju i sve mi je to nekako lepo i volim da sa muziku i uz muziku da igram. Zato što volim da igram i jeste zanimljivo, ali istovremeno teško. Ja sam u vrtiću išla sa nekom svojom drugaricom i ona je spomenula balet i mi smo htjeli odmah da se upišemo i upisali smo se i već na balet idem 7-8 godina. Super mi, još kao malo sam voljela da plešem i to i onda sam u školi dobila jednu karticu za balet i onda sam to gledala balerine i to i svidela mi se, pa sam se upisala i sad mi je jako lepo ovde. Odlučila sam se jer sam gledala balerine kao mala i mnogo mi se svidelo i zato sam se upisala. Jeste teško, ja od uvek volim ples i to mi se svidelo, a i onda sam kasnije trebao da treniram balet i svidelo mi se to nekako kako oni igraju i to, ti kostimi, pokreti i sve to mi se svidelo, pa sam zato i upisao. Balet zahteva posvećenost, rad, istrajnost i disciplinu. Balet je generalno zahtevan i težak je, zahteva psihofizički rad, znači oni ovde moraju da dođu skoncentrisani jer rade svojim telom. Baletska škola pored obrazovne ima i kulturnu misiju. Po završetku osnovne baletske škole u Kragujevcu, nakon 4 godine, đaci mogu da nastave školovanje u srednjoj baletskoj školi u Beogradu, Pančevu i Novom Sadu.